prošla sam one tinejdžerske faze kada sam išla na trajno izobraženje, jer nisam volela svoju kosu. Treba da uvek tako... Ko ima kovrđavu, ko će da ima pravu, ko ima pravu, ko će... Ništa dobila time, osim što sam dodatno isušila dlaku i izgorela kosu. I onda sam odlučila da prihvatim te lakne i sad sam ih i zavolela, naravno. Dok da nemam neki problem, ja je operem, osušim, jedino sve ono što je suva i ne vidi se čak i kad nije baš najčistija, jer... Može duže da izdrži. Ja moram svaki dan da perem kosu, ja kažem ja to ne moram. To ne